ćemo poštovati, moramo poštovati po cenu bilo svega. Svaki je rođen za po jednom mreti. I Bruka žive do vijeka. Ako ne padne televizija, ako ne podnesu ostavke, ako ne objave demanti, mi ćemo se obrukati i mi moramo po cenu bilo čega do pola četiri, odnosno do četiri popodne imaju vremena da objave demanti u pola četiri i da objave ostavke. Yeah.
boravka budične i to obavezno danas, najkasnije do 16 časova. Srbije, pod uslovom naravno da ovo danas što tražimo bude ispunjeno.
i od toga hoće li se odluke, budu li njima prihvaćeni naši zahtjevi, TV Beograd i da opuštuje. Dobri je ovaj zloženi prolazi. Iza ovih zahtjeva stoje Srpski pokret obnove. Narodna seljačka stranka, Demokratska stranka, Demokratski forum, Narodna radikalna stranka, Savez reformskih snaga za Srbiju i Vojvodinu, Liberalna stranka, Srpski rojalistički blok, Narodna stranka iz Novog Sada, Nova demokracija, Pokret za Srbiju i Srpska demokratska stranka iz Knina za područje Srbije. Yeah.
će danas u Beogradu. Na kraju, predsednik Republike ima pred sobom dva tasa. Na jednom su vaši životi, životi mnogih milicionara, jer čujem da su u okršaju naši momci oduzeli i automatsko oružje. Na tom tasu je toliko života, sloboda Srbije, čast, mir, a na drugom tasu je samo pet ostavki i jedan demanti. Neka predsednik Republike odluči šta će. Ja sam odlučio, vodit ću vas na televiziju, rešen da poginem. Reč ima akademik Borislav Mihajlović Mihin. Thank you.
rušimo jednu instituciju koja misli na čelu sa srpskom vlašću da je narod Srbije, da su ovce koje mogu bezočno da lažu. Mi smo ovce i ne damo da nas lažu. Pet manipulatora na televiziji Beograd ne mogu zaustaviti ovoliki narod da se izbori za istinu u Srbiji. Srbija ne može biti poslednji bastion u Evropi koji sprečava svoje građane da saznaju šta je prava istina. Ne dozvoljavamo više bezočne laži protiv srpske opozicije koje se pripisuje sve i svašta. Ovaj skup nije skup rušitelja, ovo je skup graditelja srpske demokratije s kojom idemo u Evropu. Bolševizam
pobediti, jer režim koji uzima sebi za pravo da tuče i gazi svoj narod nije režim koga mi možemo trpeti. Ono što nam se sada dešava i što će verovatno oni još preduzeti nije njihova pobeda. Mi ćemo morati isterati uljeze koji su nas poterali dotle da sa ulica tražimo demokratiju, koji nisu prihvatili da u parlamentu 1. marta, kako to zakon kaže, možemo da zasedamo i da rešavamo sudbinu Srbije. Neko je namerno izigrao ustav i zakon, neko se trenutno oglušio o zahteve za televiziju. Thank you.
Srbija. Juriš. Oh!
Dođi vam. Ne radi to. Ribe je zapad. Niko neko zavali, nek dođi malo desna. Ona će se mikre vode. Razbi uđu. Thank you.
gledalci, dobroveče. Od rata pa do danas, 27. mart, najčešće pamtimo kroz parolu bolje rat nego pakt i fotografiju one trojice na motoru sa prikolicom i jugoslovenskom zastavom. Jednog od njih čućete i u ovom dnevni. Od Novog Sada, sve je zakrčeno. Evo vidite koliko je ovdje, možda 5
Ovo je
se koncentriš na to. Thank you.
Thank you.
Let's go!
Thank you.